Pratite razglednice. Večeras će filmofili moći da uživaju u francuskom bioskopu na otvorenom na platovu kulturne stanice Svilara. Koji film je na repertuaru, šta nas očekuje u budućem periodu, reći će nam naša Ljiljana Hajdin. Ljiljo, kada počinje večerašnja projekcija, za početak da čujemo? Ivana, večerašnja projekcija počinje u 21 sat. Film koji će biti emitovan je jedna interesantna komedija iz 2016. godine, a o detaljima razgovaramo sa direktorom Francuskog instituta Vladimirom Marinkovićem. Dobar dan, hvala vam što govorite za razglednice. Dakle, večeras ćemo malo da se smejemo. Pa da, smejećemo se večeras, nadam se, i cilj jeste ovog celog našeg ciklusa da prikazujemo komedije, ovako malo ležernije za ovo leto. Večeras je komedija koja je na repertoaru, zove se Good Luck Algeria i snimljeno je po istoimenoj priči u stvari. I nadam se da će posetioci, osim što će se nasmijati, moći malo i da rashlade, jer priča govori o jednom neobičnom događaju. To su dva druga koja su zajedno proizvodila skije i kada je njihov posao bio ugrožen, odlučili su da jedan od njih dvojce postane reprezentativac Alžira u skijanju na olimpijskim igrama i pošto je poreklom Alžirac, to je ujedno za njega bila i prilika da ponovo obnovi u stvari poznavanje svoje zemlje, svog porekla. Tako da, eto, bit će interesantan film koji je režirao Farid Bentoumi, gde se pojavljuju sami Boujaila, gde igra Frank Gastambid, isto koga smo imali prilike da gledamo i prošle nedelje u jednom filmu, i Chiara Mastroianni. Kažete, bili su filmovi, to je jedan film je emitovan i prošle srede i ove srede, a nadamo se i narednih nekoliko. Koji su sledeći termini? Pa jeste, ovaj ciklus koji mi organizujemo, ciklus letni bioskop na otvorenom francuskog filma, organizujemo već drugu godinu za redom ovde u kulturnoj stanici Svilara u saradnji sa Evropskom predstavnicom kulture Novi Sad 2022. I svake nedelje će se puštati, dakle, počeli smo prošle nedelje i svake nedelje do kraja avgusta meseca će se puštati filmovi novije produkcije i nadamo se da ćemo nastaviti u septembru. U septembru bi u stvari trebalo da počnemo sa prikazivanjem serije, prikazivat ćemo po dve epizode serije 10% ili Call My Agent, kako je bilo na Netflixu, to je francuska serija, novije produkcije isto. I nadamo se da ćemo eto nastaviti u septembru sa ciklusom. Da li je program besplatan, može li da dođe bilo ko ili je potrebna neka rezervacija i naravno da li se poštuju mere zaštite od koronavirusa? Rezervacija nema, dakle ulaz je potpuno besplatan, tako će ostati uvek za sve programe Francuskog instituta u Novom Sadu i naravno uz poštovanje svih mera koje su i dalje na snazi, pošto se projekcije odvijaju na otvorenom, neće se nositi maska na otvorenom, ali zato će biti napravljen razmak između sedišta. Jesen je neki period u kom mnoge institucije i udruženja i ostali imaju neke novine. Da li je tako i u Francuskom institutu? Šta nas čeka od jeseni? Biće puno novina o kojima ćemo pričati u septembru detaljno, ali ima puno projekata na kojima Francuski institut već radi u okviru kaleidoskopa kulture koji počinje 2. septembra. 5. septembra će nastupiti jedna francuska cirkuska trupa sa predstavom Unstable i 18. septembra se organizuje 2. izdanje Noći književnosti u Srbiji kojom koordinira Francuski institut u saradnji sa Fundacijom Novi Sad 2022, Evropska predstavnica kulture, gde će učestvovati 8 pisaca iz 8 evropskih zemalja i koji će se predstaviti svoja dela u jednom sasvim novom formatu, o čemu ćemo pričati. Svakako ćemo te događaje ispratiti kada za njih dođe vreme. Hvala, najlepše na izdvojenom vremenu. Dakle, uživaoci francuskog filma, ne propustite večerašnju projekciju u 21 sat na platovu ispred kulturne stanice Svilar. Studio.